Nema to, ja sam, ali s njom sam pričala, nema to nikako. Ja sam rekla, ja neću ni sa kim. Ja sam ušla u kuću da se više ni sa kim ne posvađam. Neću da ne pričam. Krivo mi je, brate, zato što sam provodila sa Vanjom danima. Znam kako ti je bilo, ali ja ni sa njom nešto pričam o tebi, niti bilo šta. Što sam ti ovaj sam sašćala kada... Znaš koliko je meni bilo krivo? Kad se sve vidjeli se moje navodno drugarice, prijavite s kojom sam ali 6 mjeseci, sinoć okupila tamo kod njih u kreta, a njena je došla u ljubi zajedno. Što? Pa dobro, znači da su ti glupi najbolji. Zato što ovdje ne znam ni ko je rekao, prokomentari se rekao, to su moje drugarice. Krivo mi je, zato što neću da dođem ovdje da se... Ma, to sam vama radila, da se odvojiš. Da, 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 kako da iskriš da utjerati. A izađi sekund tamo i nešto kod mi. Šta sam neka sad? Ne, krivo mi je, brate, zato što Luna stvarno, ono, niti... Nije krivo, ali ja imam oče kao da ja ni na jednu daju kod ali s kuće ne mogu da se osvijem, niti mogu da prijeti. Dobro, kad budeš izašla napolj, vidit ćeš, reće ti tvoja mama i reće ti Vanja kako je što. Meni stvarno, joj sina sam baš pričala sa nemoj, baš mi je krivo što je ovako, što ne pričaš više, mislim, ne pričaš, nemaš komunikaciju, ono, baš mi je krivo, jer ja... Pazi ti, pazi ti...